Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, gledate jutarnji program, pogledajte koliko nagrada su osvojile moje gošće. Pre svega, dobro jutro, želim Tijani Ristić i Zoe Gavrilović. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste, devojčice? Dobro. Jeste vi sve ove pehare osvojile ili ste i uzele nekad nešto od nekoga ili sve ovo vaše? Pa, osvojile. Pa, osvojile su. Bravo, odlično. Ajde, Tijana, da mi kažeš gde ste sve bile, odnosno gde ste osvojile sve ovo? Bile smo u Nemačkoj, Gracu, Slovačkoj, bile smo u Estoniji. Lepo. Zoe, kako izgleda kad se popreš tamo na ono, kada treba da primiš nagradu, pa si na prvom ili na drugom mestu, kako izgleda tamo, gledaš sve one ljude koji aplaudiraju, je li ima malo treme? Pa možda malo. A kada nastupaš, mnogo si vežbala, mnogo si radila, ali se desi da nekad nešto se možda i zaboravi od treme, pa se ne uradi kako treba? Pa dešava, dešava se. Se. Gde si ti sve bila? Ajde ti nam kaži, gde si ti sve nastupala? Pa ja sam se takmičila u Srbiji, sad sam prošle nedelje bila u Nemačkoj. Kako vam se dopalo u Nemačkoj? Pa bila lepo. Šta vam se najviše dopalo? Gde ste bile? Šta ste posetile? Pa bile smo u Nemačkoj i onda posle Nemačke smo išli u Beč. Dobro, kako je u Beču? Pa lepo je. Ali ima nešto da vam se tamo najviše dopalo, sem što ste se takmičile? Grad ili vam se dopao i ste išli još negdje, ste malo obišle grad? Pa obišla smo Beč, Nemačku baš. Dobro, i šta vam se dopalo tamo? Jeste probali neki sokić, sladoled ili već da, šta? Da, jesmo. Imate zanimljivu uniformu, u tome ste se i takmičile, ili tako? Da. Ko ti je šio uniformu i to je tvoji roditelji, pretpostavljam? Da. Tebi? Baka. Baka, lepo. To u medalju što imaš oko vrata, to je iz Nemačke, ili tako? Evo da pokažem malo gledalcima, da ovako podigneš. Koliko se dnevno vežba, koliko se dnevno radi, koliko mora da se vežba? Pa mora puno da se vežba da bi se dostigao neki uspeh. Je li Aleksandra stroga? Pa ne baš. Ne? Šta onako. Kaže? Onako? Šta ona kaže kada dođe na čas? Kako krene čas? Pa zdravo, šta radite? Onda se mi pozdravimo sa njom i onda ona odredi ko će vode zagrevanje i onda krećemo trening. Dobro, i kad krene trening? Koliko se vežba? Šta se radi na treningu? Pa prvo radimo zagrevanje, ne, prvo trčimo, pa se zagrevamo i onda radimo vežbe snage, kondiciju ili šta trener određuje. Ili gimnastiku radimo. Dobro, jel vam se dečaci pridružuju ili neće? Ne. Ne dopada im se to? Ne dopada im se. Da ih pozovemo da dođu, da to nije ništa strašno. Ima i dečaka koji osvajaju lepe rezultate. Pa da, ima. Šta oni kažu? To nije za njih. Niste ih ni pitali? Nismo. A šta kažu vaši drugari u školi i drugarice što ste postigli ovako lepe rezultate? Ili je vam čestitaju? Pa da. I kažu da tako nastavimo. Je li vam čestitaju? Da. Je li neki dečak donese neku čokoladu? Ne. Ne? Ne. Pa to nije lepo. Ali ima neka simpatija u školi? Ne. Ne. Zašto? Niko vam se ne dopada? Dobro, bit će vremena. Tako. Da. Očekuje nas Poljska i gdje je Grac, je li tako? Da. Jel se spremate? Da. Da. Šta ćete tamo? Izvesti, igrati? Pa, se zna? Naš koreografija. Da. Jel se svuda igra isto ili se možda nešto? Na svuda isto. Pa svuda isto, onda... Pa nek se menja koreografija. Pa menja će se koreografija, onda ćemo imati novu. A je li vam se dopada tamo neko kako igra iz sveta, iz Evrope kada dođe? Jel se upoznajete sa svojim drugaricama, drugarima? Da. Jel ostvarujete neke kontakte, telefone i tako da ostanete u lepom? Da. Da se družite i dalje sa njima? Da. Dobro, ste upoznali nekoga zanimljivog? Ili Nemce? Nemce ste upoznali, tako, Nemce? Da. Dobro, devojke, dođite mi opet sa lepim medaljama, barem još jedno, 2-3 zlata. Pozdravljamo Aleksandru, pozdravljamo sve vaše drugare i drugarice i da pozovemo drugare da dođu i oni malo da vežbaju. Šta može. Mislite, hoće doći može. Ili ih više zanima nešto drugo? Pa valjda će doći. Pa valjda. Valjda će doći. Hvala lepo što ste bile gosti u tog programa. Hvala i vama.